Teste piroćanci. Bijelo mi je lepo, samo ću ovo da kažem. Toša Džinga i Zoran Garička, stari piroćanci. Izašli da šetaju u tišini. Živeli, laku noć. Prijatno. Odošao. Tu neću ništa da kažem. Sve je ovde lepo. Ovo ima svoje čari. Ako je tišina. Ponekad tišina više prije od bilo kakvih reči. Odoše Toša i Zaki. Ovo je još jednog automobila. Meni je večeras baš lepo. Možda zato što ovo nikada nisam doživeo.